Sujeta. Zamenih vas sa traganjem. Umesto vas izabrah očaj, samački prezir sebe. Ne treba vi da mi preslačite košulje, puderišete izraz i parfemišete čeljust. Moja reč neće mirisati na dobro. Ne maštajte, ne znate vi šta je podsmeh sujeti. Doktore, molim vas, gospodine, saslušajte. Oslušnite tim vašim maljavim ušima kako umiru svetovi, kako se savijaju u užasu kojeg Bogom nazivaju. Kletva, nju obilaze. Oslušnite patnju vetra koji duva nad umrlim dušama koje niko ne čuje. Uzaludno mučenje vetra od strane ludog duha koji plače, ali stvarno plače, u neverici da se neće razdaniti. Sada muči vetar, na jugu ga sačeka, na leđa mu naskoči, na sećanje, na sujetu, na opomenu. Zagazih u sujetu i zagadih svemir. Na drugoj planeti sujeta popi svu tečnost. Sunce vrti svoje zrake, pokušavajući da ih sebi vrati. Eksplozija. Korov mutira u razvratnike, pepeo u osvetnike. Želja da se vratimo srodi se sa sujetom i ne poželi isto. Zagazih u sujetu, zagadih pravdu, oplodih stagnaciju. Zažmurih na jedno oko, treba vremena. Sve izokrenuh, pokušah da iskašlim mogućnost, opet treba vremena. Raširih kao čist veš, treba vremena da se razum opere. Prekinuh nit, kao magijom se sastavi. Progutah pokušaj da drugi nastavi tražiti kraj vremena i početak očišćenja, zametak posvećenja. Treba vremena da se sujeta uspava.